Krene oblak sa severa, ali ga neka sila smara. Čas ga gura, čas ga guši i klepće ga po sreduši. Zbunio se oblak sivi, ne zna više ni gde živi. Poneo je tonu snega, zaboravio do kog brega. Nebeski su putokazi svi nestali na toj stazi. Zaluto oblak sivi, koga sada onda krivi? Pa mu posta malo vruće, daleko je on od kuće. Zbunjen pusti sneg nek pada sred pustinskog jednog grada. Pustinja se sada beli, sve je lepo, svi veseli, gde ne treba pada sneg, a sunčan je jedan breg. Shvatio oblak zašto greši, mora problem da se reši. Zagađenje ovog sveta davno mu i stalno smeta.